Obzirom da je projekat participativno budžetiranje naišao na veliku popularnost i podršku u Srbiji, da građani mogu da aktivno učestvuju u kreiranju budžeta, Uprava grada Pirota i ove godine realizuje projekat, pa evo da kažemo šta je to što je najvažnije zapravo da bi se građani što bolje, uspešnije uključili u participativno budžetiranje. Participativno budžetiranje je samo naziv projekta bio koji su zajedno radili BIRN i stalna konferencija gradova i opština, a mi smo bili pilot projekat, pilot opština po tom projektu od 10, znači jedna smo bili mi iz Srbije i pošto smo to dobro odradili u 2016. godini, nastavili smo sami da radimo, zadnje dve godine smo radili sami, stručna služba je radila odvajanje za privredu i financije, a radi se znači o javnoj raspravi, jedan vid javne rasprave prilikom donošenja budžeta. Pošto je sada izmenjen i zakon o lokalnoj samoupravi, gde je obaveza svih lokalnih samouprava da moraju da sprovedu javne rasprave prilikom projekcije budžeta za narednu godinu, ovo je jedan vid znači javne rasprave koju ćemo raditi i ove godine. Drugi vid bit će tradicionalna konferencija predsednika mjesnih zajednica, gde će oni posle održanih savjeta iznositi njihove potrebe i davati predloge za budžet za narednu godinu. Znači, čisto ono da ispoštujemo zakon i u skladu sa bilansnim mogućnostima projekcije budžeta za narednu godinu bit će opredeljena sredstva za pojedine mjesne zajednice. Mislim tu i na gradske i seoske, znači za celo naše područje, šta će se raditi u narednoj godini. Po predlozima koji idu od 29. do kraja, znači 9. meseca do 39. iza toga biće odabraće znači tim 6 do 10 predloga, u zavisnosti znači i od procene visine sredstava, jer mi prilikom predloga, rekao sam već, nemamo procene potrebnih sredstava, a iza toga glasat će se, znači, od tih izabranih predloga od 22. 10. do 31. 10. pa vidjet ćemo koliko će tih predloga koji budu izglasani, dobili najveći broj bodova ući u budžet za narednu godinu. A imajući u vidu da se uglavnom građani predlažu projekte koji su vezani za infrastrukturu, ono što bude planirano programom za narednu godinu, znači bit će isključeno iz ovih predloga, pošto će biti obuhvaćeno infrastrukturnim predlogom za narednu godinu. Samo da vas tu prekinem, da pojasnimo malo stvari. Vi ste to lepo napomenuli i poznato je da ljudi obično ukazuju na te probleme infrastrukturne prirode. Zašto se sve može aplicirati, da tako kažem? Može da se aplicirati, da kažem, za sve vidove potrošnje koje su dozvoljene zakonom o budžetskom sistemu, znači tamo gde potrebe koje će imati zadovoljenje široke mase građana, znači ne samo, na primjer, da bude to neka staza, da ne bude neki put, da bude rekonstrukcija nekog doma, kulturnog doma po selima ili prodavnice, neke škole, nego sve ono što ja bi najviše volela što bi koristila deca.